obrazovanje je počelo se urušava drastično zbog nemaštine 90-ih, naravno. Znači, mi smo tada imali taj priličan pad, nismo se iz toga podigli, a onda smo lepo krenuli na tom prvom talasiću jednog opšteg trenda stupidizacije, meni se to sviđa kao izraz, znači oglupljivanja, globalnog oglupljivanja građana, jer postoji taj neki antiintelektualizam, postoji taj termin koji se koristi da vama zapravo obrazovanje ne treba da bi se stvorili građanina koji razume svet oko sebe, koji razume društvo oko sebe, koji razume tehnologiju koja se razvija. Obrazovanje zapravo treba da se zadovolji tržište rada, potrebe kapitala, tome služi obrazovanje, da vas obuči vrlo uskim poslovima koje ćete obavljati za tog nekog velikog kapitalistu koji će ostvarivati profit. Dakle, društva zaboravljaju šta je uloga obrazovanja, jer jeli, svi se kreću ka profitu i ka kapitalu. To jeste jedan neoliberalni opšti trend. Jer i kultura više, ne možete zamisliti kulturu bez profita. Sve se plaća, sve je na tržištu i to je jako loše. Taj trend je doveo do toga da imamo zaista zaglupljivanje na globalnom nivou. Kod nas to uvek nekako brže ide, kod nas se sve to mnogo lako prima, tako da smo možda predvodnici, naravno ne sami, ali smo na čelu predvođenja stupidizacije.